Cene osnovnih poljoprivrednih proizvoda miruju, to je generalno konstatacija trgovanja preko produktne berze u Novom Sadu u prošloj nedelji. Realizovan je promet od ukupno 1667 tona robe. Količinski obim prometa je veći za 32,72%, dok je finansijska vrednost prometa u porastu 10,27% u odnosu na prethodnu nedelju. Kako se približava žetva, tržište pšenice je sve aktuelnije. S jedne strane, pšenica prošlogodišnjeg roda svojom stabilnom tržišnom pozicijom u velikoj meri relaksira tržište, a s druge, očekivanje od novog roda hlebnog zrna idu u pravcu daljeg poboljšanja bilansne slike te robe, što takođe navodi na zaključak da bismo u ekonomskoj 2013-2014. Godini mogli ući sa stabilnim i relativno predvidivim tržištem. U nedelji za nama cena pšenice bila je 24,35 dinara za kilogram sa PDV-om i u odnosu na prethodnu nedelju to je rast od 0,21%. Pošto je prethodne nedelje došao do svog apsolutnog ovosezonskog cenovnog minimuma od 18,80 dinara za kilogram bez PDV-a, kukuruz je u nedelji za nama imao blagi tržišni oporavak. Naime, iako je prosečna cena trgovanja koja je u protekloj nedelji iznosila 20,60 dinara za kilogram sa PDV-om, 1,10% je niža od prosečne cene trgovanja u prethodnoj nedelji. Na samom kraju sedmice kukuruz prodavao i trgovao po ceni od 19,30 dinara za kilogram. Soja je bila predmet dva kupoprodajne ugovora, postignuta je prosečna cena trgovanja od 64,55 dinara za kilogram. Niko još u ovome trenutku ne izlazi sa cenom koja bi se mogla očekivati za ječmove i pšenicu u ovogodišnjoj žetvi.